Ovaj projekat je počeo 2013. godine i trajaće do kraja 2016. s tim u skladu svake, početkom svake godine objavljujemo konkurs koji traje mjesec do dva mjeseca. Ovoga puta opet konkurs za grantove u opremi za započinjanje sopstvene poslovne delatnosti za marginalizovano socijalno ugroženo stanovništvo. Biće najmanje 25 grantova. Sada je na ljudima da dođu na ove informativne sastanke, da se odezovu, da uzmu prijavne formulare, da čuju, da im kolega na tim prezentacijama objasni kako najbolje, najlakše da popune taj prijavni formular. Mi smo zakazali jedan broj sastanaka, ukoliko bude potrebe, bit će produženo, bit će organizovani dodatni sastanci, imaju kontakte, mogu da se jave, mogu da nas lako nađu. Helpova kancelarija u Nišu je zadužena za realizaciju ovog projekta, sprovodi se u Pirotu i u Nišu. Ljudi zainteresovani koji samostalno žele da se bave sobstvenom poslovnom delatnošću, da se zaposle, treba da dođu na ove informativne sastanke, da uzmu prijavni formular i da konkurišu. Rani rezultati na neki način utiču, evo vidim ima dosta naroda, na to da se novi jave, odnosno ko ima pravo da se javi, da li onaj koji je već koristio? Da, oni koji su već koristili sredstva, nažalost, nemaju pravo, to jest mogu da konkurišu, ali će, nažalost, to biti prva stavka za odbijanje. Tako da je kako je sam cilj projekta da se podrže nezaposlena lica, marginalizovano stanovništvo, samohrani roditelji, mladi, znači oni koji nemaju baš tu mogućnost zapošljavanja, najbolje je da se takva lica jave. Do sada je u okviru ovog projekta u Pirotu podržano 48 osoba, znači već 48 grantova u periodu 2013-2014. je realizovano. Koliko je para data? Tu sad nismo još pravili izveštaje i sabirali ukupne sume. Uglavnom 48 pojedinačnih grantova, 20 radionica poslovnih stručnih obuka, oko 195 lica je recimo pohađalo poslovne i stručne obuke, u toku su trenutno stručne obuke koje se realizuju u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Ukupan broj do sada podržanih u saradnji sa opštinom Pirot je gotovo 300 u ovom momentu. Inače, ukupna vrednost projekta je 1.134.000 evra koji finansira nemačka vlada i sufinansiraju ciljni gradovi i opštine, između ostalog i Pirot. E sad, koji su preduslovi? Oni moraju da ispune neke obaveze, zadatke, da tako kažem, da bi mogli da konkurišu? Oni koji konkurišu moraju za početak da imaju jasnu ideju i da su svesni svojih kapaciteta i mogućnosti, šta je to što oni znaju da rade, čime mogu da se bave. Recimo, neki dan na jednoj informativnom sastanku je bilo: šta mi vi predlažete, s čime ja mogu da konkurišem? Pa ne možemo mi da vam kažemo sad konkurišite, otvorite to i to, morate da znate šta je to, čime možete da se bavite, zašto već imate nekog iskustva, nekog predznanja i tako dalje, jer će oni kada definišu tu svoju poslovnu ideju, kada se raspitaju na tržištu šta bi to moglo da prođe i sa čime mogu da ostvare nekakav prihod, oni će u toku trajanja projekta, od znači pomoći prilikom pisanja prijavnog formulara, pa nadalje imati savjetodavnu i stručnu podršku. Oni koji potpišu ugovor o donaciji dobit će poslovne obuke gde će im se dodatno omogućiti saznanja o marketingu, menadžmentu, biznis planu i tako dalje, uputiti na neko umrežavanje i povezivanje sa drugim relevantnim organizacijama i institucijama koje mogu da utiču na razvoj njihovih malih biznisa. Ono što mi se dopalo, to je ovaj prvi savjetodavni sastanak, vi ćete obići brojna sela u opštini i mi ćemo objaviti, staviti na portal gde sve idete. Tako je, prvi i posljednji informativni sastanak su zakazani ovde u sali u opštine Pirot, danas 9. i 6. 4. odnosno 6. aprila u takođe u 12 sati. Inače, obići ćemo i Krupac i Sukovo i Ražanj i Temsku i Barjač i Iflik, znači Poljsku Ražanu. Sva ta mesta na kojima postoji mogućnost, odnosno postoje zainteresovana lica. Ovo što sada vidite iza mene, to su ljudi koji su ranije zvali i koji su od prethodnog ciklusa strpljivo čekali da počnemo, da se otvori konkurs, tako da svaki put kada se održavaju ovi sastanci i kada se isporuči finalnim korisnicima oprema, oni se javljaju i mi onda beležimo zainteresovana lica koja žele da konkurišu za opremu. Kada očekujete da se sve završi?
kakva je dinamika? Dinamika je takva da će do polovine aprila biti održavani informativni sastanci. Posle toga ćemo da vidimo kakva je situacija, da li ima još zainteresovanih i da li će eventualno trebati da se održi neki dodatni sastanak. U svakom slučaju, zadnji rok za prijavljivanje biće kraj aprila, tako da ćemo maja meseca raditi ocjenjivanje, odnosno evaluaciju tih pristiglih prijava. Tamo krajem leta bi eventualno moglo da dođe do prvih isporuka opreme. Oni se ovde prijavljaju, vi imate saradnju sa opštinom, dobro? Oni se odlična saradnja sa opštinom i sa svim ostalim institucijama koje su inače partneri na projektu, kao Nacionalna služba za zapošljavanje i neke druge organizacije lokalne. Tako da se nadamo da će kao i do sada sve da teče kako treba.